U medicinskoj školi dr. Izabel Emsley Hatton trenutno je zaraženo 18 učenika i dva nastavnika, dok su dva odeljenja prešla na online nastavu. U poslednja dva dana se povećao broj zaraženih, bude i po troje novo zaraženih u toku dana, stoji u saopštenju ove škole. U gimnaziji Bora Stanković je 27 pozitivnih učenika, 5 profesora i 2 pomoćnih radnika, dok su dve grupe na online nastavu. U ekonomsko-trgovinskoj školi 29 učenika i 4 nastavnika su pozitivna na COVID. 3 grupe su prešle na online nastavu. Po rečima upravnice Doma zdravlja doktorke Jadranke Ajanović, sve veći broj pregleda u dečijoj COVID ambulanti, ali i veći broj pozitivne dece školskog uzrasta. Zadnju nedelju dana mi svakodnevno pratimo i tu evidenciju dobijamo iz COVID dečije ambulante. Taj broj se povećao, recimo juče je bilo ukupno 64 deteta na pregled. Od toga 30 deteta je bilo pozitivne. Uglavnom više ima, manje je dece od 0 do 7 godine, a veći broj deteta od 7 do 19, znači u školskom uzrastu. Gradski štab za vanredne situacije još juče popodne dao preporuku da sve srednje i nekoliko osnovnih škola u gradu pređu na online nastavu. Tokom dana se čekala saglasnost Ministarstva prosvete da prema nekim nezvaničnim saznanjima svaka škola je trebala da dostavi poseban zahtev za promenu načina izvođenja nastave. I dok se čeka koordinacija postupaka, neki roditelji su odlučili da neće slati decu u škole, a drugi su dozvolili. Da li će biti neopravdanih izostanaka, očigledno u ovako ozbiljnoj epidemiološkoj situaciji i nije važno.